8 časova 35 minuta. Dobro jutro još jednom iz studija televizije Bor. Pratite jutarnji program. Nekada je služenje vojnog roka bila obaveza svakog zdravog pripadnika muškog roda. I ne samo obaveza, već i čast, ponos i pokazatelj spremnosti i sposobnosti. Nekad beše osta da se pripoveda, što narod kaže. E, mi ćemo u narednim minutima to je učiniti. Pričat ćemo o služenju vojnog roka nekada, a svoje uspomene iz tog životnog perioda sa nama će podeliti Miodrag Ćirković, nekadašnji pitomac škole rezervnih oficira Pešadije u Bilići. Dobro jutro i dobrodošli u studio televizije Bor. Dobro jutro. Kao što sam u samoj najavi i kazala, nekad beše osta da se pripoveda. Je li tako? Pa, baš tako. Da. Čas je bilo služiti vojni rok. Svako ko je završio bilo školu, bilo koji životni posao, želeo je prvo da odsluži vojni rok, pa onda da kreće putem za budući život. Naravno, bio je uslov i da se zaposlite i da dođete do nekog posla, prvo služiti vojni rok, a drugo, trebalo je pokazati svoju sposobnost, a to možeš idemo pokazati služeći vojni rok. I još nešto, služeći vojni rok, čovek se promeni. Taj kolektivni život, život pod određenim uslovima, menja čoveka, menja poglede i tako čovek kompletan postaje posle služenja vojnog roka. Odgovoran, disciplinovan, ili tako? Da. Tako je. E sada, razgovarat ćemo još o tim emocijama, nešto kasnije, ali pre svega da nam ispričate, što je i glavni povod vašeg gostovanja ovoga jutra, nešto više o toj vašoj družini, da tako kažem. Da. Pa, služenje vojnog roka je nekada bilo klasifikovano u škole rezervnih oficira i u kasarne redovno služenje vojnog roka. Svaki rod vojske je imao svoju školu rezervnih oficira, školu za oficire buduće rezervne starešine u tom rodu. Ja sam bio u školi rezervnih oficira u Bileći, služio sam vojni rok od jeseni 1963. godine do jeseni 64. godine. U školi se služi rok 6 meseci. Ja sam imao tu čast da posle služenja, redovnog služenja vojnog roka i sticanja čina vodnika, da ostanem kao jedan od boljih pitomaca u školi i nastavio sam da obučavam buduće pitomce, buduće rezervne starešine. Tako da sam ja godinu dana služio vojni rok u Bileći. E, sada, koliko je godina prošlo od tada? 52 godine je prošlo od kad sam prvi put stupio u kasarnu Bilećki borci u Bileći. Da. Osim što vi čuvate te uspomene za sebe i što ćete sigurno do kraja života se sećati i prisjećati tih nekih, da kažemo, i lepih, ali teških trenutaka, kasnije ćete nam objasniti sve to. I drugi vaši, da kažemo, pitomci koji su u isto vreme bili u vojsci kada i vi, sve to isto tako radi i kod njih se sve to isto manifestuje. Pa ste vi onda odlučili da se jednom godišnje sastajete i družite, je li tako? Jeste. Sećanja na te dane iz Bileće su duboka i veoma emotivna, pa su se pitomci, svi pitomci škole rezervnih oficira Pešadije u Bileći dogovorili i osnovali svoje udruženje pitomaca škole rezervnih oficira u Bileći, čije je sedište u Beogradu, a zavisno od broja interesenata za odlazak u Bileću, postoje punktovi. Za sada postoji punkt u Kruševcu, u Beogradu i u Svilajncu. Obzirom da u Boru nije bilo punkta, ja sam se povezao sa ljudima iz Svilajnca, ja sam odavde otišao u Svilajnac i iz Svilajnca sa grupom Svilajnac, Despotovac, Kragujevac i sva ta mesta na putu dalje su išla tim autobusom. Iz Srbije je došlo 3 autobusa. Iz Slovenije je bilo 2 autobusa.
a udruženja postoje u Srbiji, Sloveniji, Bosni i Hercegovini, a u Makedoniji, Crnoj Gori i Hrvatskoj još uvek nema udruženja, ali je bilo pitomaca iz ovih bivših republika. Da. Evo dok vi pričate, mi ovu priču potkrepljamo i slikom, gledalci mogu da vide kako je to izgledalo prilikom ovog vašeg putovanja i posete poslednje, a vi nam ispričite kako izgleda taj jedan dan kada se vi sastanete. Mi smo tri dana bili. Tri dana smo bili zajedno. Dobro. Prvog dana poče se u toku noći i putuje i onda se sastanemo na jednom mestu. Ovog puta je bio to dogovor u Goraždu i iz Goražda smo dalje nastavili put ka Bileći. Naravno, to je bio slobodan dan, dan pred proslavu. Putujući, došli smo do jednog kampa na Tari, gde se spuštaju čamcima. Tu je bilo mnogo turista, mnogo motorista. Mi smo tu proveli skoro čitav dan, podelili smo nam majice, kao što vidite, to je majica Srbije, a svaka republika je imala svoju boju majice. Tu smo bili do predveče, a onda smo krenuli put Tjentišta, Gacka, Avtovca do Bileće. I kako izgleda, imate li neki program, jeste li osmislili nešto konkretno u Bileći ili je jednostavno sam razgovor i to što ste se sreli posle godinu dana dovoljno da se vi lepo provedete i da vam bude prijatno? A nije, postojao je, to nas postojao je program je to o kome smo mi radili. Prvo, pri dolasku tog prvog dana o kome sam već govorio, sačekali su nas u centru Bileće, Bilećani, građani, a mi smo sa nama vodili orkestar trubača iz Požege. Naravno, kad smo stigli u Bileću, na čelu kolone bio je kombi požarevačke registracije sa bivšim pitomcima iz Žagubice. Oni su nosili zastavu, a za njima tri autobusa Srbije. Kada smo stigli u centar, tu je bila muzika, tu je bilo veselje, hleb, so i sve ono što inače se čini pri dočeku. Otišli smo u kasarnu i dobili mesta tamo gde smo nekada kao pitomci spavali, sada smo dobili mesta da spavamo u toj istoj kasarni. Kakav je osjećaj biti na tom istom mestu? Posle 52 godine ući ponovo u kasarnu je stvarno osjećaj, ne mogu da vam opišem. Prvo, silazeći iz Gacka i Avtovca, znajući da je to bio go, krš, ja sam bio iznenađen da prosto ne mogu da poznam Hadžibegovo brdo, a svi pitomci i rezervne starešina iz Bileće znaju šta je Hadžibegovo brdo. To je bio jedan goli kras, kamenje. Sada je sve to ozelenelo. 50 godina je prošlo od tog trenutka. I naravno, mi smo tu stigli, dobili smo sobe, smestili smo se i pripremili se za sutrašnji dan. Sutradan je postojao program. Postrojavanje, kao što je to nekada bilo u ešalonima, a vi ste to videli ovde. Evo sada upravo pogledajte, je li to o čemu govorite? Jeste, evo, to su svi pitomci postrojeni po udruženjima. Srbija, Slovenija, Bosna, Crna Gora, Makedonija i Hrvatska. Svako je imao zastavu, zastave su nošene, po jedan od pitomaca iz Republike je nosio zastavu, strojevi korak kao nekada što je to bilo, na pisti gde smo nekada proglašavani rezervnim vodnicima, sada smo svi postrojeni i tu će nas pozdraviti komandant današnje kasarne, pripadnici vojske Bosne i Hercegovine i domaćini iz Bileće. Sada, ako su slegle sve te emocije od ovog poslednjeg susreta, šta možete da nam kažete što se tiče današnje omladine, konkretno muškaraca? Vi ste negde na početku razgovora kazali da vam je bila čast da ostanete još 6 meseci.
Pretpostavljamo da bi se to danas nekako drugačije posmatralo. Ja moram da ostanem još 6 meseci kao obaveza. Da je obavezno. Kako vi to ocenjujete? Pa, znate kako, to je i nekada bilo. Neko je smatrao počašćenim da služi u školi rezervnih oficira, a nekome je to bilo nametnuto. Naravno, ja to mogu tako da kažem zato što sam tamo proveo godinu dana pa sam imao prilike da se susretnem i sa pitomcima. Onaj ko nije želio da služi vojni rok u školi Bileći, u školi rezervnih oficira Bileći, taj nije hteo da prati nastavu kako treba, taj nije bio zainteresovan za tu školu. I naravno, ti takvi, kada ne završe školu, oni odlaze u običnu trupu. U vreme kada sam ja služio vojni rok se služio godinu i po dana. A ja, kao pitomac škole rezervnih oficira, služio sam godinu dana. Godinu dana sam se školovao, a godinu dana su moje kolege provodile u trupi sa običnom vojskom. Tako da je i to bila nekakva beneficija. Ko je to znao da ceni, on je to mogao da koristi. Što se tiče današnje omladine, današnja omladina ima želju da služi vojni rok. To nam dokazuje time što se dobrovoljno prijavljuju za služenje vojnog roka. I to je lepo. I trebalo bi da svako bude osposobljen da rukuje. Mi danas, eto, imamo i naoružanja, ljudi idu u lov. Trebalo bi da poznaju i naoružanje i sve to. Međutim, takva je koncepcija odbrane, takav je sistem i tu se ne može ništa da učini. Jasno. Koliko je vama u životu koristilo i značilo to iskustvo? Pa, znate kako, da nisam bio rezervni starešina, ja ne bih radio posao koji sam radio. A inače, radili ste? Ja sam radio od 1981. godine, 16 godina u nekadašnjem sekretarijatu za narodnu odbranu. I naravno, tu su mogli da rade samo ljudi koji su bili rezervne starešine, koji poznaju, ajde da kažemo tako, vojni poziv. Ja sam tamo radio i radio sam baš u službi gde se momci regrutuju, pregledaju, šalju u armiju, primaju iz armije i raspoređuju u ratne jedinice. Tako da mi je to ovako bilo zadovoljstvo da taj posao radim, jer eto, ja sam to voleo i tako sam i uradio. To je što se tiče vašeg životnog poziva. A uopšte života, koliko vam je koristilo sve to iskustvo koje ste stekli? Pa kako? Škola u Bileći je, moram da kažem, surova škola. Tamo je režim bio izuzetno strog. Zna se, kao i u svakoj kasarni, ustajanje tada i to. Međutim, obuka je bila teška. Uslovi za rad su bili teški. I to je ono što nas je povezalo i što nas sada ponovo vraća u Bileću. Mi nismo gledali ni koje smo, iz kog smo grada, ni koje smo nacionalnosti. A to se i danas pokazalo. Kod ovog susreta mi smo imali ljude iz svih republika. Primer jednog Slovenca koji je sreo svog druga iz jedinice, koji mu je poklonio knjigu aforizama, jer se taj čovjek bavi pisanjem. Ona je ponosan što je dobio knjigu od svog druga iz jedinice, pa mi smo ga, malo smo se našali, pa kažemo, pa to je pisano ćirilicom. A šta vi mislite, ja sam polupismen, sam ja da pišem, da i pišem i čitam ćirilicu. Tako da, ta susretanja su veoma, veoma dirljiva, a škola je to učinila da čovjek kad iz nje izađe i kad dođe u život, ne može da prestane da priča o njoj ni godinu, ni dve, pa ni danas, evo, posle 50 godina ja o tome pričam. Drugo, sećanja Bilećanaca, jer ja vam nisam možda dovršio posle smotre, mi smo imali defile kroz grad. To su ulice bile pune građana, a u centru Bileće je onda bilo kolo,
gde su bili i pitonci, i građani, i svi. Bileđani to koriste, jer je Bileđe živela od pitomaca. Svaki godine je 1000 pitomaca bilo tamo. Škola je radila 32 godine. 108 klasa je bilo. Smatra se, ne smatra se, nego zna se da je 63.000 pitomaca završilo školu rezervnih oficira. Među njima su bili sportisti. Dragoslav Šekularac, Vidinić, Boškov, bili su pevači, Staniša Stošić, političar, Milorad Dodik, glumci, Danilo Lazović, Đuza Stojiljković, Fabijan Šovagović, Mića Orlović, Loki Kostić. To su sve lica poznata našoj javnosti, a slušala su rok u Birću. Da. Stoga toliko ljudi i toliko poštovanja prema svima vama koji ste došli da obiđete to mesto. Pa je, ljudi su bili izuzetno zadovoljni, to su ulice bile pune, a naravno mi smo kao nekada u ešalonu kroz grad, kolona možda to i pokazujete, pokrivate tim, išli i Bileća to koristi da pokaže šta ona danas može. Imali su sajam na kome su svi preduzetnici izložili svoje proizvode i naravno, sem što smo kupovali, oni su ostavljali i trag u nama da ako se njihovi proizvodi negde pojave, da možemo da ih kupimo. Jasno, promovisali su svoj kraj. Da, promovisali su svoj kraj. Ali i vama ukazali poštovanje i bili dobri domaći. Da. Hvala vam što ste podelili sa nama ovu toplu i emotivnu priču. Bilo je zadovoljstvo čuti ovako nešto i sasvim sigurno i našim gledaocima. Ja samo mogu na kraju da kažem ovo. Ove godine sam samo ja bio iz Bora. Voleo bih da iduće godine bude nas više, pa da ne idemo u Svilajnac ili Kruševac, nego da odavde organizujemo svoj prevoz i da odemo u Bileću. Nadam se da ćemo biti masovni za iduću godinu. Zaista bi bilo lepo i mi se nadamo. Bože zdravlje, da se vidimo i naredne godine pa da nam ispričate da li vas je bilo u većem broju, a ovo može da bude i ujedno neki poziv svim Boranima koji su bili pitomci. Neka mi se jave, mogu dobiti detaljne informacije o svemu, a ništa nije skupo, ništa nije teško, a veoma emotivno i puna srca se susrećam. Sasvim sigurno jer se ta emocija osjetila i ovdje u razgovoru. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali. Svako.